Aleksandar Vučić i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine gospodin Milorad Dodik. Nažalost, zbog obaveza oba predsednika imamo vremena samo za po jedno pitanje. Predsedniče, izvolite. Dame i gospodo novinari, zahvalan sam predsedavajućem predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku na poseti, razgovarali smo o svim važnim pitanjima, a sada ćete videti i koliko su ta pitanja za nas značajna. Dakle, pričali smo o svemu onome o čemu smo vas obaveštavali u prethodnom periodu i o saradnji. Mi čekamo, dakle, i dalje formiranje Saveta ministara Bosne i Hercegovine i želimo im da to učine što pre. Želimo najbolje odnose sa Bosnom i Hercegovinom i mi smo analizirali deo projekata koje imamo sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom i želim da vas obavestim o sledećem. Izgradnja, konkretni radovi na autoputu Beograd-Bjeljina-Sarajevo na sekciji Kuzmin-Sremska Rača, najverovatnije od mosta preko Save, dakle, radovi počinju u drugoj polovini juna, negde oko Vidovdana, dakle, tada krećemo u izvođenje radova na autoputu Beograd-Bjeljina-Banja Luka i Beograd-Bjeljina-Sarajevo. Na programu posticanja investicija uradili smo isti model kao u RAS-u, komunikaciju uspostavljamo i radit ćemo na punoj podršci implementaciji u Republici Srpskoj takođe. Što se start-upova tiče, mi smo već uplatili 500.000 evra kao Srbija, još 500.000 evra treba da uplatimo i nadam se da ću uskoro moći da odem u Banja Luku i da razgovaramo sa malim privrednicima, sa onima koji počinju da rade svoj posao i da pokažemo i ukažemo na to koliko Srbija u tom poslu želi da pomogne. Takođe želim da kažem da vidimo novi potencijal u opremanju brownfield i greenfield lokacija za privlačenje stranih investitora i Srbija će tu takođe pomoći. I što se tiče poljoprivrede, spremni smo da dodatno podstaknemo i u Republici Srpskoj kroz subvencije stočarstvo, voćarstvo i povrtarstvo. To sad zavisi od vlade Republike Srpske da to učinimo. Dobili smo danas novi predlog Milorada Dodika i vlade Srpske i ja želim da kažem da smo Ana Brnabić i ja o tome razgovarali i predsedavajući Dodik i gospođa Brnabić takođe i da smo se dogovorili da Srbija u toku ove godine učini sledeće stvari. Negde je naša želja da u svakoj opštini u Republici Srpskoj, a želeli bismo to i u federaciji ukoliko dobijemo zahteve, dobili smo zahteve, mislim, određene iz Drvara i Grahova, spremni smo i za opštine koje nisu većinski srpske da to slično učinimo. Dakle, reč je o projektima, čućete i sami, mislim, mnogo znače za sve opštine o kojima govorim. Opština Dubica, rekonstrukcija doma zdravlja, 150.000 evra, opština Novi Grad, rekonstrukcija doma za stara lica, neću više govoriti novčane iznose. Dakle, grad Gradiška, izgradnja dečijeg vrtića, novi vrtić u potpunosti ćemo da napravimo, u Gradiški ima više dece, opština Prnjavo, rekonstrukcija mokrih čvorova u osnovnoj školi, grad Banja Luka, izgradnja tronamenskog objekta u mesnoj zajednici Petrićevcu, dakle ambulanta porodične medicine, dečiji vrtić i prostor za savet mesne zajednice, opština Kneževo, rekonstrukcija doma zdravlja, opština Šipovo, izgradnja omladinskog kampa, opština Mrkonjić, grad rekonstrukcija škole, Teslić, rekonstrukcija škola, grad Doboj, dnevni centar za decu sa poteškoćama u razvoju i zdravu decu predškolskog uzrasta u Bukovici Velikoj, opština Brod, rekonstrukcija škole, opština Šamac, rekonstrukcija škole u Obudovcu. Ako se Obudovac je tačno na koridoru, za one koji ne znaju, dakle, već ako se sećate, posle poplavu radili smo školu u Šamcu, dakle, na ovom drugom delu puta ka Doboju. Opština Pelagićevo, rekonstrukcija ambulante porodične medicine, grad Bjeljina, izgradnja sportske dvorane u sklopu gimnazije, grad Bjeljina, izgrada sportske dvorane u sklopu škole u Velikoj Omarskoj, grad Zvornik, rekonstrukcija osnovne škole Sveti Sava, grad Zvornik, rekonstrukcija doma zdravlja, opština Bratunac, izgradnja opštinske administrativne službe, opština Vlasenica, rekonstrukcija dečijeg vrtića, opština Šekovića, rekonstrukcija osnovne škole Jovan Dučić, istočno Sarajevo, rekonstrukcija objekta u sklopu bolnice Srbija,
opština Trnovo, rekonstrukcija osnovne škole i sportske sale. I to su sad delovi kada sam posećivao, ako se sećate, istočno Sarajevo, gde sam razgovarao sa predsednicima opština iz različitih političkih stranaka koji su nam govorili o svojim predlozima i svojim idejama. Opština Pale, izgradnja objekta Doma zdravlja na Jahorini. Opština Rogatica, rekonstrukcija škole i dvorane. Opština Kalinovik, rekonstrukcija doma za starija lica. Zatim nabavka sanitetskih vozila za 15 lokalnih zajednica, za 15 opština. Dakle, izgradnja poslovnih proizvodnih hala u nerazvijenim opštinama Republike Srpske, negde oko 1 milion evra kao pilot projekat, u ukupnom iznosu 8.405.000 evra. To će biti na raspolaganju, kao što smo već činili u ranijem periodu. Kada to budemo platili, to će biti ukupno bespovratnih sredstava oko 32 miliona evra. Mislimo da je to značajna podrška. Zadovoljni smo zbog toga. Nastavljamo saradnju i razgovarali smo naravno i o svim važnim političkim pitanjima u regionu. Saglasili se da je stabilnost u čitavom regionu od ključnog značaja za dalji ekonomski napredak, za dalji ekonomski razvoj. Imamo dobre odnose, mislim da su ovo konkretne stvari sa dovoljno poruka koje sam rekao, umesto da vas gnjavim svim ostalim našim pričama koje su obavezni deo naših sastanaka, tako da hvala još jedan put na pažnji, hvala gospodinu Dodiku na poseti i hvala na veoma dobrim razgovorima. Agencija Tanjug, Aleksandra, izvoli. Hvala. Predsedniče, imamo pitanje za vas. Šta tačno predlažete po pitanju abolicije i puštanja uhapšenih? Takođe zanima nas, pošto od opozicionih lidera možemo da čujemo da najavljaju napade na Pink i blokade saobraćaja, što predlaže jedan od njihovih lidera, Vuk Jeremić. Kakva će reakcija države biti i da li će građani moći slobodno da se kreću i da li će te blokade biti nastavljene? Dva su pitanja, ako sam vas dobro razumeo. Da, jedno je pitanje odnosa prema počiniocima, mogućim počiniocima prekršajnih i krivičnih dela. Drugo pitanje je to što je Obradović najavio napad na Pink, rekao sledeći Pink neka se pripremi. I treće je Jeremićeva najava blokada saobraćajnice. Pokušat ću da, i molim vas, zaista vas molim, ako je to moguće, ja ću uvek da vam odgovaram na sva pitanja, mislim da sam jedini u Srbiji od političkih lidera koji odgovara na sva pitanja i koji ne bira pitanja. Nikada nisam odbio da odgovorim na pitanja i onih koji vode 24 sata kampanju protiv mene, uvek sam to činio na pristojan, civilizovan i dostojanstven način. Molim vas samo da ja, kao što sam rekao, ove nedelje imam mnogo važnog posla. Sutra idem u Hanofer, u Niedersachsen. Mnogo, mnogo važnog posla imam sa predsednikom Fajlom. Tamo ću se sastati ministrom, predsednikom Fajlom. Mnogo važnog posla imam. Ne mogu da se bavim. Nemojte da se ljutite onima koji bi da oduzimaju vreme Srbiji. Ne meni, već Srbiji. Odgovorit ću vam iz poštovanja, dakle. Moja namera bila, ja nemam takvu vrstu ovlašćenja o kojima su mnogi mediji pisali i govorili. Ali šta se u stvari dogodilo? Pojedina lica su kažnjena za prekršaje koje su počinila, a protiv pojedinih lica se vodi predkrivični postupak. U samom krivičnom postupku, a ne samo posle presude, imam pravo na donošenje odluke o pomilovanju. U prekršajnom postupku nema. Međutim, nešto je drugo u pitanju. Ima, i to nije rešavao do sada apelacioni prekršajni sud koji bi trebalo danas i sutra to da rešava. Za ljude koji su napisali žalbu. Pogledajte šta se sve dogodilo u ova dva dana. Molim ljude da me saslušaju, posebno molim te mlade ljude i njihove roditelje da me saslušaju. Nisu svi mladi. Ova dvojica su malo mlađi od mene. Ja ovoliko mator, oni su tu ko ja. Ovi što su testere nosili i tako dalje. Ali većina drugih su mladi ljudi. Molim njih i molim njihove roditelje da samo saslušaju. Dakle, neko ih je pozvao i rekao, idete u šetnju. Oni šetaju, puni adrenalina, puni energije, želje da nešto menjaju. Mladi ljudi uvek su prepuni, kako bih rekao, takve energije i takvih želja.
Onda ih je neko poveo u RTS i naterao da urade nešto protivzakonito. I taj neko nije izložio sebe, nego izložio neke druge mlade ljude. Jer taj neko nije ni prijavio protest. Jer taj neko se krije iza nekog drugog kada prijavljuje protest. Kriju se iza jedne devojke, devojčice, kako god hoćete, za koju svi znamo da nikoga ne predstavlja. Kriju se sve vreme iza njih i onda ih uvode u nasilje. Oni sebe sačuvaju i vode računa šta će da urade. A neki drugi ljudi što će da stradaju i da odgovaraju, baš ih briga. Posle toga ja, da bih izveo prvo, da bih pokazao svima u državi koji su se uplašili njihovog nasilja i ljudima na RTS-u, ali i svim drugim ljudima koji su se uplašili njihovog strašnog upada, niko ne razume zašto su to uradili. Nije nam palo na pamet da je to moguće. Da ima psihopata koji to može da zamisli u svojoj glavi. Kao što je fašistički lider Obradović i ova dvojica tajkuna Đilas i Jeremić. Dakle, da mogu da zamisle upad uopšte u RTS. Zato smo bili iznenađeni, nije nam na pamet palo. Dakle, ja tog sekunda kažem, zakažite javno konferenciju za novinare sutra u 12, da bih pozvao kod sebe. Neka udaraju na mene, ne na neku decu, ne na nekog drugog kojim nije kriv i nije odgovoran. Tako rade odgovorni ljudi, tako rade oni koji predstavljaju narod, tako rade lideri. Uzmi to na sebe, nemoj da uzimaš to i nemoj da to prebacuješ krivicu i odgovornost na nekog drugog. Ja sam ih ovde sačekao, nisam se mrdnuo ceo dan. Dok su vikali ovde, vređali, psovali, šta god hoćete, sve drugo, ja sam mrtav hladan govorio, čak sam im rekao, uđite ovde, nas je samo 20, videli ste da unutra nije bilo nikog od policajaca. Rekao sam, uđite li će biti 20 ljudi koji će da vam se suprotstavi, a ne koji će da beže od vas. Onda su tražili razlog, rekli su, nećemo odlaziti dok ne podnese ostavku. Naravno, otišli su, jer su shvatili da mi ne pada na pamet da slušam ultimatume jednog fašista i dvojice tajkuna. Našli su drugi razlog da odu na drugo mesto za koje su opet rekli, nećemo otići odavde dok nam se ne ispune zahtevi, je li tako bilo? Napustili su posle sat vremena jer im je bilo važnije da odu da jedu. I ostavili decu tamo i njihove roditelje utučene zbog svega što se dogodilo. A onda su sutradan rekli, ali to vam dajemo rok do sutra u 3 sata kada ćemo junački da vam odgovorimo. A onda su junački odgovorili, aj Vučiću, ti možeš, aj da bolira ih. Je li tako bilo, ljudi, sve? Ja sam preskočio neki detalj. I pri tome rekao, abolira ih, govoreći da su ti ljudi počinioci krivičnih dela. Mogu da aboliram onoga za koga se, koji je osumnjičen ili je počinilac krivičnog dela. Oni su ih, neki od tih, već prevacili na višu instancu, da nisu samo prekršaj činili, već krivično delo. A pri svemu tome, kad pogledate njihove izjave, Đilasovu izjavu, od pre samo nekoliko godina, gde je tražio višegodišnje kazne zatvora, pazite ljudi, ne više dnevne, ili jednomesečne, višegodišnje kazne zatvora, za one koji su uništavali Beograd, kako je govorio. I tad je RTS govorio ekstremisti, huligani i tako dalje. A sad to ne govori. I to čak i njima kad urade, valjda neko ima potrebu da im se izvinjava za nešto. I sve to ostavite po strani. Tražio je višegodišnje kazne zatvora za ljude. A danas kaže, ej, pa nemojte ni prekršajno da odgovarate. Moja namera, i zato sam zamolio nadležne organe, sam ću pogledati u toku pre podneva kako stvari stoje sa krivičnim postupcima, u toku ranog jutra, sutra pre nego što krenem za Hanofer. Dakle, pogledat ću to oko krivičnih postupaka koji se vode, ne želim ništa još da vam kažem dok ne pogledam same predmete i o čemu se radi, šta je policija zabeležila. A što se tiče ovog, ja očekujem da apelacioni prekršajni sud donese odluke. I ja verujem da će ti ljudi, a zašto bih ja želeo, a to, na to ne mogu da utičem, ali što smem da kažem kao čovek običan, zašto bih želeo da ti ljudi koji su za prekršaje osuđeni u prvostepenom postupku, da u drugostepenom ili u apelacionom delu budu oslobođeni svi? Voleo bih zato što nisu ti ljudi odgovorni, već oni koji su ih zloupotrebili. Oni koji su im i juče rekli,
Ej, ej, ajde, deco, vi da štrajkujete. Ajde, deco, vi da se borite da bismo ja, jedan fašista, i vas, i nas dvojica tajkuna došli na vlast. Vi, deco, koji se borite za svog jednog druga, za svog drugog druga, ajde, deco, vi nas da dovedete na vlast. Pa sram vas bilo. Sram vas bilo. Ne znam kakva će biti odluka prekršajnog apelacionog suda. Bilo bi veoma dobro i lekovito, verujem, da ti ljudi vide i kako su upotrebljeni i zloupotrebljeni od najgorih u ovoj zemlji, od najgorih. I lopova i fašista, govorim o liderima. Na najgori način zloupotrebljeni. A kad su videli da je negde gusto, onda ih nigde nema. Onda se posakrivaju svuda. Na vaše drugo pitanje da odgovorim. Napad na televiziju Pink, to je privatna imovina. Vi hoćete da upadate, znači, ljudima u kući. Zamislite da neko od nas kaže sledeće je neka druga televizija koja nam se ne dopada. Pa ljudi, linčovali biste me. Ovde je postalo normalno sledeći Pink. Vi stvarno mislite da je to normalno? Vi ćete da napadate privatnu imovinu nečiju? Da uđete na nečiji privatni posed? Da tučete ljude na privatnom posedu nečijem? Jeste normo? To je najavio Boško Obradović. Ne, tuču, rekao, neka se pripremi Pink, sledeći je Pink. I nemoj da mi dobacujete. Pošto znamo kako je to bilo milozvučno, lepo i bez nasilja na RTS-u. A Jeremić kaže, blokirat ćemo saobraćajnice. Ja vam kažem, neće. Mogu, ali da pokušaju. Svi koji blokiraju saobraćajnice, kao i poslednji put kada smo to radili, odgovaraće u skladu sa zakonom. Neće više da zlostavljaju običan svet, normalan narod koji želi da živi svoj život, da ide na posao, da radi, da ide u školu, da živi normalan život, da ide na odmor, da ide u kafanu, da ide bilo gde, da bi oni došli na vlast. Na vlast se dolazi izborima, a ne nasiljem. Dakle, saobraćajnice da blokiraju neće, svi koji u tome učestvuju, samo neka ne kažu da nisu znali da neće biti dozvoljeno. To je protivzakonito, neće biti dozvoljeno. Odgovaraće svi. A možda će štetu da im plati Jeremić od svojih skupocenih satova ili Đilas od 30 sekundi koje je nekada prodao RTS-u, ali on ne voli da daje previše svoje pare. On to voli samo da postane mnogo veće blago od onoga kako je bilo nekada. I to je sve. Tako da država Srbija će dopustiti svaku vrstu protesta, čak neprijavljenog. Dopustili smo ovde, kada smo mi protiv Tadića demonstrirali, kada je on bežao na te tajne izlaze, jer uvek o sebi govori, a ja nikada to neću da uradim. I nikada od fašista i tajkuna neću da bežim, što sam vam pokazao ovde kako izgleda pre dan ili dva. Dakle, sve može, i neprijavljeni skupovi. Možete da probijete i ogradu, možete da uradite šta hoćete. Da upadate na privatni posed, da upadate u javne kompanije, ne možete. Da tučete ljude, ne možete. To vam je zabranjeno. Da nosite sekire, testere i sve drugo, ne možete. I to su stvari oko kojih nema igre i država će se ponašati kao država veoma blago, mnogo blaže nego sve evropske države. Mi im nećemo zabranjivati da šetaju ovim ili onim ulicama kao što to demokratska Francuska čini. Mi ništa od toga nećemo. Šetajte gde god hoćete. Maltretirajte ljude po gradu. Zato imate sve manje pristalice. I zato ih je bilo sramota da kažu koliko ih je bilo. A ja vam ponavljam, te večeri kad su upali u RTS, bilo ih je 1584. A vi nađete snimak gde možete da ih prebrojite da ih je bilo više. Ili ih nađete snimak kojim ovde možete da prebrojite sa svim šetačima i svim ljudima koji su šetali svoje pse, dovodili svoju decu u Pionirski park, da ih je bilo više od 1030. Pa ste 1030, ne 10.000, što opet nije ništa. 1030. I još jednu stvar su radili ovoj deci. Oni toj deci nisu poslali ni prave advokate. Oni im nisu ni žalbu napisali. Oni su se nadali da ta deca ostanu u zatvoru 30 dana, da bi oni mogli
da to koriste za tobožnji svoj dolazak na vlast. Pa neka deca su danas pisala svojom rukom žalbu, kako saznajem. Svojom rukom su pisala žalbu, verovali ili ne. Eto toliko koliko je neko brinuo o deci, u stvari je samo zloupotrebljavao te mlade ljude i pokušavao da im uništi normalan život. Još jedan put da se zahvalim i vama, predsedniče Dodik, na predsedavajući predsedništvo. Da se ne ljutite što ja pogrešim. I da se zahvalim i narodu u Republici Srpskoj na tome što je uvek i na svaki način u Srbiju, ali da poželim našim prijateljima u Bosni i Hercegovini takođe punu stabilnost i mnogo dobrih rezultata u saradnji sa Republikom Srbijom. Hvala vam najlepše. Hvala predsjedniče, drage kolege, ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala vam.